Dobroveče, poštovani gledaoci, dobrodošli u specijal studio posvećen ženskom odbojkaškom šampionatu sveta. Odbojkašice Srbije donele su ovaj prelepi pehar, evo i 4 godine kasnije u redakciju sport kluba, i to večeras zahvaljujući ovim predivnim damama, mojim gošćama, Bojani Drči i Jovani Stevanović, ali naravno sve čestitke kompletnoj reprezentaciji, sve čestitke stručnom štabu, Odbojkaškom savezu Srbije, jer Srbija će još 4 godine vladati planetom zahvaljujući njima. Dame, dobroveče, dobrodošle u studio i hvala vam na ovom predivnom peharu u ime cele nacije. Hvala vama na poziv. Dobroveče, hvala na pozivu. Bojana, malo se sležu utisci, pretpostavljam, posle svega, evo, dan, dva kasnije, juče spektakularan doček, obasute ste pažnjom, možda kao nikada do sada, kakve su impresije, evo, što kažu, i 2 dana posle tog veličanstvenog finala? Pa, još uvek se utisci sležu, još uvek to je nekako sveže i mislim da nismo svesne šta smo zaista napravile. Naravno da nam pažnja prija i znači, i sva ta podrška koju smo imali od našeg naroda nam je puno značila tokom celog prvenstva. Doček je bio neverovatan, ja kažem, uvijek je kao da je prvi put. Uvijek postoji neka trema, pozitivna, i mnogo je lepo izaći pred svoj narod i proslaviti sa njim ovakav uspeh. Jovana, dodaj još nešto. Pa nemam šta da dodam. Cimarka kad kaže, to je to. Ne, sve je zaista neverovatno. San svakog sportiste je taj balkon i san svakog sportiste je da bude prvak sveta i jednostavno maksimuma smo dostigli. Fali nam još jedna medalja zlata na olimpijskim igrama. E, dobro, ovo ste čuli, poštovani gledaoci. Ovo obećanje, nije obećanje, ali čim Jovana zna šta to još nedostaje, onda smo sigurni da će one sve učiniti da i tu medalju donesu u Srbiju. Jođo, ajde da se okrenemo na ono što je bilo pre svetskog prvenstva. Duge pripreme sa novim selektorom, to su zapravo bile prve ozbiljne pripreme sa Danielom Santarelijem. Kako je tebi to sve izgledalo? Izvini, kad si došla na onu konferenciju za novinare pred odlazak, rekla si da vi znate zašto idete na svetsko prvenstvo. Očigledno da je i taj verovatno dobar pripremni period uticao na to da ti baš tako nešto kažeš. Pa ja sam imala, to jest imam sreće da igram već 10 godina u Italiji. Ja dosta dobro poznajem taj italijanski i mentalitet i način rada njihov. Potrebno nam je bilo dosta vremena, mjesec dana da se svi uklopimo i da ostale devojke shvate šta oni traže od nas. On se prilagodio nama, mi smo se na kraju prilagodili njemu, tako da smo našli idealan miks, ne znam kako da se izrazim. Ali od samog početka je sve išlo glatko. Naravno, imali su usponi i padovi tu, to je dugačak vremenski period. Mi smo od maja zajedno, pa evo sad smo u oktobru. Ali imala sam od samog starta poverenja i u ovu ekipu i u stručni štab i znala sam da nas očekuje nešto veliko na kraju. Bojana, kako je bilo prilagoditi se neki novi sistem rada? Ipak velika je promjena, kompletan stručni štab. Pa da, jeste velika promjena, ali samim tim došla i neka drugačija i nova energija. Složila bih se sa Jođom, apsolutno se on prilagodio nama, mi smo se prilagodile njegovom sistemu rada. Bilo je potrebno vreme da bi se to sve ukomponovalo, da bi to sve izgledalo kako treba, ali evo, sada svetsko zlato nakon svega toga. Hajde, sad ćemo da krenemo u priču o samom turniru. Rekli smo i da ste pre ovog turnira igrale i dosta prijateljskih mečeva. Koliko je to bilo dobro, ispostavilo se da je dobro, ali ne znam, i Holandija, pa onda onaj turnir u Napulju. Nisu možda tu bili sjajni rezultati, ali kad sam ja pitao na konferenciji da li ima tu neke bojazni, vi ste rekli otprilike ne, nema ništa, sve je to u redu. Bili ste ubeđene da je i pored tih nekih poraza sve to na dobrom putu? Pa jeste, i ti trening utakmice služe da
vidiš gde si, šta ti fali, na čemu treba još da se radi. Za to se koriste te trening utakmice više nego da pobediš ili da osvojiš neki turnir, jednostavno igraš za sebe, da vidiš gde si. A nisu bili sjajni rezultati, ali nismo nikako imali problema, niti smo sumnjali u sebe posle tih utakmica. Kreće Bošo svetsko prvenstvo, prva utakmica Kanada, meni je to delovalo jako lepo na početku turnira, a onda dolazi onaj meč protiv Bugarki, koji nas je malo, da kažem, uzdrmao. Međutim, ja sam negde i u prenosu rekao, su Bugarke odigrale vrhunski meč protiv Srbije i ispostavilo se stvarno da je bilo tako. Jeste, stvarno su Bugarke tu utakmicu odigrale sjajno i nekako su nas onako malo prodrmale da se uozbiljimo. Nakon toga, opet, nakon te utakmice protiv Bugarske, mi krećemo da pobeđujemo sve utakmice 3-0 kroz tu grupu, tako da sigurno da je dobro i da imaš takvu neku utakmicu i dobro je što se to dogodilo na samom početku. Nije imala, naravno svaka utakmica je važna, ali nije bila od neke važnosti, iako smo je odigrali 3-2. Đorđe, otkri nam neki detalj, onako što ne znamo, je li posle Bugarki bilo malo panike ili bilo malo nervoze? Kako je to izgledalo? Sad možemo pričamo. Bilo je posle Bugarke, bilo je. Jel bio neki sastanak? Malo nije, naravno. Nije bilo sastančenja, nije bilo ničega. To smo nas dve više komentarisale u sobi. Bili smo malo onako uzdrmani posle te utakmice, to jeste. Ali ništa preterano, naravno. Šta treba da popravimo, na čemu treba da radimo, imamo puno oscilacije u igri, kako to da promenimo, tako da, eto, to me se razgovaralo u sobi. Dobro. Generalno ništa. Nije bilo. Nije bilo nikakve. Nemice, Kazahstan, tu je bilo prilike da i neke druge devojke igraju. Negde ste, verovatno i kad ste krenule u Poljsku, odnosno ovo je prvo bio Arnhem, pa onda Poljska, razmišljala je samo o onoj utakmici protiv Amerike u toj prvoj rundi, u toj prvoj grupnoj fazi? Da, definitivno da je to bila neka najteža utakmica u toj grupnoj fazi. Naravno da nam je možda i motivacija najveća bila da protiv njih odigramo kako treba, da ih pobedimo, što smo naravno i uradile. Da, te utakmice i protiv Nemica, nijedan protivnik nije bio lak. Tako. I apsolutno smo u svaku utakmicu ulazile motivisano i koncentrisano da damo svoj maksimum, da se apsolutno fokusiramo na našu igru i da ostvarujemo pobede. Protiv Kazahstana opet je debitovala i Aleksandra Jegdić. I to je bilo lepo da su stvarno sve devojke imale priliku da odigraju i da pokažu šta znaju. Jođo, ta utakmica protiv Nemačke je bila onako, bukvalno na jednu loptu, 25, ne znam, 22, 23, 20, tako nekako setovi. I tu je postalo jasno ovo što kaže Boša, stvarno nije bilo lakog rivala u grupi, osim, ajde, kažemo, Kazahstan. Nije bilo nikako lako. Iako to na kraju rezultat 3-0 sve vreme pokazuje drugačije, ali nijedan poen nismo uzeli lako. Kako kažem, iako Nemice su se borile, to njihov sistem rada, one uvek igraju konstantno, nikad ne popuštaju, ne možeš ih slomiti lako i onda tu mentalno moraš da budeš na njihovom nivou i jednostavno nikad, reprezentacija koja nikada ne odustaje. Tako da to je jedna od težih utakmica koje smo igrali na ovom prvenstvu. E, Boša će nam sad otkrije jedan zanimljiv detalj što se tiče taktičkih priprema utakmica, ovo što smo malo pre razgovarali, jeste delovalo i svima nama ovde da su lopte ravnomerno raspoređene, da nisu sve lopte naravno na Tijanu. Od starta se videlo koliko veruješ i Bjanki, i Sari, i Brankici posle kad je igrala, i srednjacima naravno. Kažeš, prvi put si posle ko zna koliko, posle utakmica uzimala statistiku da vidiš. Da, upravo zbog toga. To je nekako i u dogovoru, naravno, sa selektorom. Od samog početka je bilo da ne bi možda Tiću trebalo da dobija, ne znam, 40 lopti. Tako da čuvali smo je za ove poslednje tri
utakmice, ali u suštini ja volim da igram sa svim igračima i nekako mislim da je i njima bitno kao pucačima i za servis, srednjacima za blok, da dobijaju lopte i da nekako im samopouzdanje raste i kada prolaze te lopte. Tako da sam se stvarno trudila da cijelu ekipu razigram i drago mi je da sam u tome uspela. Na kraju je to sve ispalo kako treba. Jođo, dođe taj meč protiv Amerikanki i prođe, mislim, sat i šest, sat i osam je trajala utakmica. Šta si pomislila posle tog meča? Mi osvajam. ne, zato što tu utakmicu, u grupi pričaš, da. Tu utakmicu igrali smo izvanredno. Mislim, jednu od najboljih odigranih utakmica našem na celom tom šampionatu, bar po mom osjećaju u terenu sad. Po statistici to ja ne gledam, ne pratim, ali nekako po osjećaju bih rekla tako. Bez oscilacija, oba seta ta, prva su oni vodili, bili su iznad nas, ali mi smo igrali mirne glave kao tim, jedna za drugu, nekako ta atmosfera nas je jednostavno nosila iz utakmice u utakmicu. Ali baš posle te utakmice sam pomislila u sebi, to je to, osvajam. Složila bih se apsolutno sa Jođom. Ja se sjećam da smo mi tog dana i posle ručka smo tako lepo i odspavale, odmorile se, probudile se, kafa pred utakmicu, sve onako rituali koje imamo. I stvarno smo se dobro osjećale i na terenu je bilo još bolje. Tako da je, slažem se da je to jedna od najboljih utakmica koje smo odigrale na ovom prvenstvu. Nije vas poremetilo to što, ne znam, nije igrala u Bogu, tamo, ne znam, Frenti, oni su pričali kao da on opet nešto taktizira, međutim, vama to nije bilo ni bitno koliko vaša igra, ili? Da, nismo ni razmišljali o tome, apsolutno, bile smo... I ne sjećaš se da nisu igrali. Da. Pa, nije nam bitno bilo ošte ko igra sa druge strane. Druga faza, možda vam je teže došla ta neka selitba iz grada u grad, od samih rivala, opet ozbiljni rivali, opet, ne znam, Dominikanke, Tajland je bio prvi. Jeste se plašili tog možda meča protiv Tajlanda? Uf, jesmo. Uvek imamo neki strah malo od Tajlanda, jer nije lako igrati protiv njih. Koliko god da smo mi negde možda bolja reprezentacija, nije lako jer oni imaju potpuno drugačiji sistem igre. One skaču, pucaju sa svih strana. Jođo uvek govori da je njoj najteži protivnik Tajland i ona se uvek plaši Tajlanda, ali stvarno smo to dobro odradile. Prvi set, boga mi, je bio onako malo teže, ali smo na kraju sve odradile kako treba. Jođo, oči na sve strane. Oči na sve, kao da imaju tri lopte u terenu. Ja kao srednji bloker stojim, ne znam, ova skače, svi skaču, ne znaš kako da ih povataš po terenu. Sjajno igraju odbojku i oni su mi... One su hit, stvarno, ali ovako su simpatične. Yes. One su, to je isto interesantno, da kad smo završili utakmicu, izlazimo u onaj hodnik gde su slačionice i kod njih u slačionici trešti muzika. One se raduju, pevaju, njima je baš to nekako zabava igra. I to se vidi na terenu. I onda šta je još bilo? Dominikanke i Turkinje na kraju. Taj meč me posebno zanima, kako ste ga videli. Pošto je bilo već negdje izvesno da smo mi broj 1, onda je bila neka priča te koga ćemo da biramo u četvrtfinalu. Možda mi u stvari nismo ni mogli da biramo, već je bilo ko će od njih šta da uradi, Poljska ili Turska. Jeste li očekivali onakvu Tursku? Meni je to delovalo prilično skromno s njihove strane. Pa, čini mi se da su oni od samog starta kako su ušli u salu već izgubili od nas. Tako su se meni bar činili. Kad sam ih videla preko mreže, da su onako već predale, tako da nisu ošte igrali na svom nivou i Guidetti, njihov selektor, je dosta i menjao, igrale su i mlađe devojke, tako da, ne znam, nisu bili baš na visokom nivou. Boš, odigrali ste jedan meč, dakle, kojom vam rezultat uopšte nije bio bitan na jednom opet visokom nivou. Dakle, vi niste uopšte spuštali nivo igre tokom celog svetskog prvenstva.
Da, pa ne znam, ne, ja mislim da je to važno i da je to apsolutno ispravno, jer drugačije mislim da ne bi valjalo da sad se nešto kalkuliše ili da sad neko odmara više. Mislim da ipak posle te Turske je sledila najozbiljnija faza, tako da odigrali smo maksimalno i motivisano i fokusirano i ostvarile pobedu. Slažem se da Turkinje nisu izgledale onako kako mogu da igraju i ono što smo možda negde očekivali, ali mi uvek volimo da igramo protiv Turske. I to je nekako, ta utakmica je uvek bitna, tako da tu nema ništa, se apsolutno ne prepušta slučaju. Sad ja znam, sad smo prilike završili onu drugu fazu, pa ćemo malo još da u međuvremenu, Jođo, praktično se je iskristalisala neka postava, ali videlo se da Danijele beskrajno veruje svim devojkama i sve koje su ušle u igru, to je meni bilo fascinantno, su odradile posao. Da. A negde čak i kad Kaća Lazović promaši servis, ajde, meni je to nešto, imala ideju, gađala je, ali dobro, sad za toliko izašlo ili pogodila gornju sajlu i tako dalje. Opet, delovalo mi je da vas nijedna ta neka greška ne može da poremeti. Kogod uđe u igru, podržavale ste sa igračice, mislim, to se videlo tokom celog prvenstva i to je meni bilo fascinantno. Pa da, već sam rekla, naša atmosfera u ekipi je izvanredna bila. Mislim da nikada nije bila takva kakva je bila ove godine. I a na sve to i Santarelli je odličan posao odradio, to je samopouzdanje svih igrača. I svaka igračica od prve do zadnje se osjećala bitno za ovu reprezentaciju i da će u svakom momentu moći da uđe, da će da preokrene rezultat i da, ili da nešto uradi dobro. Bokiša Milenković, koliko je puta u kritičnim situacijama ulazila, branila se, primala, servirala, to ni malo nije lako nekome ko ulazi sa klupe da bude toliko mirne i hladne glave. I tako su sve devojke radile i to je bilo zaista za pohvalu i njima, a i selektoru Santarelliju. Bošo, uđu i Slađa i Bjelka uđu i naprave jedan poen, za jedan poen se igralo samo u tom trenutku i to je stvarno meni bilo sjajno, kogod uđe nešto napravi. Jeste, apsolutno. Pa on je to i kroz Ligu nacija radio i probao nekako sve igračice. I ja to podržavam maksimalno baš zbog toga što svako može da doprinese uspehu, pobedi. Jedan poen je nekada presudan i bitan, tako da svaka čast na tome i selektoru, a i naravno svim devojkama koje su ulazile, što kaže Jođa, stvarno je svaka odradila sjajan posao. U jednom trenutku na povredu se požalila Sara Lozo, igrala je i Brankica, bilo mi veći deo te druge faze, ali opet si negde ti, po meni, pokazala svakoj igračici koliko imaš beskrajno poverenje, upravo tim velikim brojem lopti. Sad ti nećeš pričati o sebi, ali znam te, ali stvarno, kogod je ulazio u igru, evo ti lopta, pa bori se, što se kaže. A stvarno sam se trudila da sve razigram i nekako, ne znam, na primjer ta Bokica Milenković nije imala priliku da igra svaku utakmicu, igrala je protiv Tajlanda, meni je srce bilo puno jer je dobila možda najviše lopti, ne mogu da se setim, ali odigrala je dobru utakmicu, njene sreće i onako svega posle te utakmice, stvarno mi srce bude puno, a opet ja mogu da doprinesem tome. Tako da, trudila sam se da ih razigram sve, nadam se da sam u tome uspela, da smo svi zadovoljni i to je to. Četvrtfinal. Po meni, utakmica koja će ući u istoriju i zbog dramatičnosti, i zbog važnosti. Ajde da krenemo. Prvi set nekako klimavo, nešto smo malo lošije ušli u taj meč. Ušli smo, čini mi se, sa velikim pritiskom. Same sebi smo nabile jako veliki pritisak jer smo znale, ok, pobedile smo sve, ali to ništa ne znači što smo i pobedili. I igralo se pre toga dosta utakmica i nekako bili smo pod tremom, možemo, znamo da možemo, igramo protiv Poljske koja je u grupi
igrala lošije, a znamo da može mnogo bolje. Drugi put isti protivnik, ne znam sad sve te stvari u glavi. I 10.000 ljudi je bilo na tribinama, nekako to odigrale su utakmicu života, mi čini mi se. Ja sam ubeđen, da. No, nosila ih je ta publika i to sve, ali hvala Bogu uspeli smo da pobedimo to. Delovalo je kao da ih publika onako mirno je, sve puna je hala, naravno, sve je divna atmosfera da se igra, ali je delovalo onako da ih publika samo malo pecne i one nekako krenu. I stvarno su odigrali sjajnu utakmicu, to je bilo neverovatno, a opet one su igrale bez nekog pritiska. One su posle ne znam koliko godina ušle u to četvrtfinale svjetskog prvenstva. Mi opet znamo šta nam to znači i koliko nam to donosi. I nekako je pritisak bio na našoj strani, ali svaka čast da smo se sa tim izborile i da smo to pobili. Ja sam posle te utakmice rekla mi osvajamo, to je, ja ne pamtim da sam igrala toliko stresnu utakmicu, toliko napeto, do samog kraja napeto. Navikli ste da dobijate neke setove, kad gubite 23-18, ali da ga izgubite, ne baš. Da, nije bilo. Opiši nam atmosferu između četvrtog i petog seta. Pa, mislim, nekako nismo stvarno, nismo ni znali šta nas je snašlo u tom četvrtom, s obzirom da smo ga tako izgubile, ali definitivno da smo se trudile da ostanemo mirne i okej, ulazimo u peti set, ali znamo šta nam ovo znači i ajde da odradimo ovo onako kako treba i da pobedimo tu utakmicu. Tiča nam je naravno tu od velike važnosti bila, ali apsolutno svaka od nas u terenu je davala 100% sebe samo da se pobedi i da idemo u polufinale. Gubimo 11-9, čini mi se, ali verujete? Da, verujem, normalno. Ne, to je bila ta atmosfera u petom setu, to je isto neverovatno koliko je, ne znam, devojka odbrani, neće ništa više da padne, ali to sa takvom agresijom tiča koja dolazi, ne damo im ovo i to je sve onako bilo i to nas dizalo i nije bilo šanse. As. Kratak na libera. Pa, znate, znaš kako, ja sam došla na servis. Gdje si pomislila baš tu negde, otprilike, na nju, jesi htjela na nju? Nisam htjela baš na nju, ali sam htjela kratak servis da odserviram. Ispred nje, da odserviram. To da, to je bio moj plan. Sam Tereli je zvao nešto drugo. Ja rekao, dobro, ajde, ali vidjet ću ja šta je bolje tu iz moje perspektive. Ja sam gledao 100 puta taj as, ti serviraš, ona pravi 2 koraka unazad i ostaje kratka, mislim, devojka koja odigrala sjajan meč, znači, odigrala fenomenalnu utakmicu i eto što se dogodi, to je jedna ta lopta od junaka do tragičara, kad je pala, pao kamen sa srca, nema veće sreće. Nije bilo veće sreće, majke. Ali sutra dan je odmah, ajde da se okrenemo u polufinalu. Sutra dan, jeste se nešto plašile da nećete imati dovoljno vremena da se odmorite, ko zna. Ja sam dobio poruku od Boše u 2 sata posle ponoći, neke klipove ste gledale i tako. Kad ste zaspali? Pa, može se reći da nismo ni spavale, s obzirom da su Poljakinje slavile. Verovatno to što su završile, bilo je jako bučno u hotelu, tako da sad to možemo o tome da pričamo. Tako da nismo uspjele baš nešto da odspavamo i da se odmorimo, ali u suštini tako je kako je. Znali smo da polufinale, šta nosi polufinale, tako da smo odradili jutarnji trening, neko se istezao, neko je malo radio u sali. S obzirom da je utakmice isto bilo u 8 uveče, imali smo vremena i da se odmorimo do utakmice. Tako da, tako je kako je, idemo spremni da pobedimo i polufinale. Kako je izgledalo to polufinale, Jurka? Polufinale? Posle one utakmice protiv Poljske. Nekako još više smo nadgradili naše samopouzdanje.
okay, imamo poštovanje maksimalno prema reprezentaciji Amerike, ali jednostavno verovali smo u sebe više od maksimuma. Tako da smo samouvereno ušle u taj meč, nisu mogle ništa protiv nas, takve kakve smo mi bile taj dan. Dobro, malo su nas poljuljele u tom trećem setu, ali posle 3-1. Ovdje se serviralo na frenti. Na svim prethodnim mečevima znalo se na koga se servira, ali Italijani su poznati kao sjajni taktičari. Koliko vremena ste ušte provodili na tim videima i stvarno sve ste ispunjavali te neke ciljeve? Ajde, Jođe izađe iz klišeja pa stavi jas protiv Poljakinja, ali... Dosta vremena je posvećeno videu i iako ne opterećuju nas previše u smislu vremenski da sada gledamo video po sat vremena, ne, ali dosta informacija nam daju, imamo te papire koji su, na kojima apsolutno sve piše i sve nam je nacrtano. Tako da standardno pogledamo njihove rotacije, pogledamo pravce napada, dizači uvek imaju dodatni video da pogledaju blok, liberi i primači da pogledaju servis. Tako da za svaku utakmicu je ista priprema. Nekako smo se za Ameriku, jesmo se trudili da ispoštujemo sve, ali bez obzira što smo negde u trećem setu smo se opustile, nije to baš bilo tako, pobedile su nas. Važno je bilo da se u četvrtom setu vratimo i da nekako niko od nas nije želao da uđemo u peti set. To bi bilo možda previše i čak je i bila situacija gde smo mi već završili utakmicu, ona poslednja lopta koju je Robinson pipala u odbrani, ali sudija nam je uzela tu loptu, ali to je stvarno bila nervoza jer ja sam videla, ne znam, nas tri u terenu je videlo da je dirala loptu i sudio je samo kao ne, nije. I onda je bilo, devojke, završavamo srpski inat, ovo sad završavamo da im vratimo zbog ovoga što su nam ukrali pobedu. Mislim, nisu, ali tako je moglo da bude. A i kada ste spomenuli sudije, ne morate komentarišiti suđenje, nego imaš li neke predrasude, te ovaj sudija mi je taličan, te ovaj mi nije taličan. Mislim, ovi na ovom svetskom nivou vam retko sude, samo na ovim velikim takmičenjima, ali raduješ li se kad vidiš nekog dobrog sudija ili da li uopšte deliš sudije na dobre, malo slabije? Pa delim. Delim. Da, delim. Neko je... pa ne znam kako bi to, ali kad vidim ja evo ovo ili ovo je super, evo, ali... Ne moraš u ovo imenima, ali me baš zanima, jel obraćaš pažnju na to, da. Da, ima. Voliš dobrog sudiju, naravno, svako voli dobrog sudiju. Da. A da li vam se čini da su ovim uvođenjem challenge-a sudije prestale da se bave svojim poslom? Da. Mislim, ti si i srednji bloker i zakačite često i lopta, ali... Uvek je to poen za ekipu koja se, da kažemo, branila, ako je šlo u aut, pa vi tražite challenge. Ja mislim, stvarno, to nije dobro. Ovdje smo imali u gostima i Borisa Kolarevića, nekad jednog od naših najboljih sudija, pa smo pričali baš na tu temu. Jednostavno, sad, sreća da je uveden challenge, da se, jel tako, mislim, koliko bi bilo lopti auta, ona je zapravo zakračila liniju i tako, ali meni je stvarno nejasno zašto sudije nemaju hrabrosti da... Na kraju krajeva negdje uvijek po reakciji se može nešto proceniti, je li tako? Da, slažem se s tobom. Bilo je mnogo situacija u kojima čak ni oni sami ne znaju šta da presude, pa traže challenge, pa se onda to gleda. Ali, mislim, tako je kako je taj challenge i znači... Sreća. Da, tako da... Bilo je situacija da je evidentno sve, da je njih bukvalno kao da mrzi da, ajde, da ću njima poen, pa nek traži challenge što ste i rekli ranije. A sad opet imaš i ove situacije u kojima ni ne možeš da tražiš, za tu odbranu ti ne možeš da tražiš challenge. A u nekim ligama može, što je loša stvar, u Poljskoj ligi se to traži i to ljudi prikažu. Dakle, u nekim ligama može, na FIVB-evom nivou ne može, onda, mislim, to su stvari koje očigledno nisu dobre, da to nije, da kažemo, sve isto, svaki challenge, znači, eto, to je meni, ja sam često spomenjao u prenosima, kako to sad, na primjer, ovo, to što je kačila Kelsey loptu, to bi moglo da se proveri, ali
Da. Ovdje ne može. Iako je jer mislim, sistem... ja sam po njenom, po licu njenom vidjela da je ona dirala loptu. Da. I odmah sam skočila na sudiju, ali ne, ona je presudila njima, to je to. Nema tu sad dalje priče. I ušli smo u finale. Dva dana ste imali dovoljno vremena, jedan dan je bio putovanje. Ali konačno ste valjda zaslužila jedan dobar hotel kao što je ovaj bio ovaj u Apeldoornu, jel tako? Silno ste se obradovale. Više vam ništa čini mi se nije bilo bitno, ni gdje spavate, ni šta, samo da odradite. Jođa mi je baš prokomentarisala kad smo ušli u sobu. Ja ne znam se ponašam, oliko dobro hotel. Bilo mjesec dana. Posle svega i svačega. Da, ali smo se šalili na sve to i jeste da nam je značilo, krevet je bio jako udoban, dobro smo spavali, ali i sve prethodno je bilo okej. I to je nekako put koji mora da se... Jeste li gledale ovo drugo polufinale Italija-Brazil? Jesmo. Pa, Brazil je odigrao tu utakmicu fenomenalno. Utakmicu fenomenalno, bez greške, na idealan prijem. Da li Italijanke, posle sam na videu, u stvari, na utakmici mi nije delovalo da Italijanke toliko slabo serviraju, ali na videu u našem, kad smo spremali Brazil, onda sam videla da to nije baš bio neki servis, ali sve vrijeme sam se iščuđavala kako igraju na idealan prijem, šta se dešava ovo. Ali ovo što kaže Boža i Jođo, onda posumnjaš, čekaj, možemo li mi da dobijemo ove, a? Ko da sumnja, mi? Nisi sumnjala nijednog trenutka. Pa nama nije, nama bilo sve jedno koji će da pobedi, samo da krene to finale. Finale je nešto kratko trajalo, odmah ti kažem, nama je studio pre finala i radost posle i sve trajalo duplo duže. Hvala Bogu. Prvi set, 24-22, pa na razliku, ali dobro, niste nešto tu popuštale. Kako ti je delovao taj veći deo prvog seta? Negde smo sve očekivali, sad će nas Brazilke da blokiraju, znate, one strašno blokiraju, imali su 21 blok protiv Italije. Pa mi imamo posle prvog seta, Bojanu Drču. Posle prvog seta, krompir pored kolone blokova, mi imamo pet. Nema nekog respekta prevelikog, čini mi se. Igrali ste, u stvari vi ste diktirali taj ritam igre. Jesmo, da, apsolutno. I stvarno smo izašli na utakmicu, atmosfera je prvo bila prelepa u sali. Iako je onako manja je sala i nekako nije bilo kao u Glivicama gde je ogromna sala pa ta lopta leti malo isto. doprinosi sve to. Ali bila je mnogo lepa atmosfera i ja se sećam još sa zagrijevanja da smo nekako koncentrisane. Onako je mirno, lagano da uđemo u utakmicu, tako da stvarno sam ponosna da smo tako i otvorile utakmicu i nismo se li bile apsolutno ni toga da, znam da mi je neko prokomentarisao da smo imale mnogo grešaka bez obzira. Jesmo, da, niste imali osjećaj, ja? Nismo imale osjećaj i nekako smo išle da bez obzira, rizikovale smo, ali nam je bilo bitno da dobijemo. Igrali smo agresivno, jednostavno. Jeste, moraš da grešiš. Agresivno sve vrijeme smo ih napadali. I onda kad pogrešeš, šta ćeš, idemo dalje. Drugo, sve tako. Ali pre meča, odnosno, to je neko ovdje primetio, izlazite, prolazite pored ovog pehara i Brazilke dodiruju ovako pehar, vi prolazite, jer to je vaše, naravno. Negdje je neko rekao, dobro, kad ove već maze pehar, znači nema ništa od toga, da ga pipnu, da vide kako... Pa verovatno da vide kako... Da, to sam i ja videla, da sve su... Ti si videla sam? Da, videla sam. Sve su dodirnule pehar, od naših nijedna devojka nije, samo smo... Da. A to je to. To je ta razlika, ja mislim. Jedno je želeti, a jedno imati. Jođo, drugi set, gubimo 16-13, opet Jođo dolazi na servis. Šta je sad bio, koga smo gađali? Koga smo gađali? To sam ispoštovala, selektora u koju zonu da serviram, ali sam se ja igrala kratak, dugačak. Pa ajde sad malo dva za redom, dugačak pa kratak. I onda sam ih tako malo ispomerala. To mi je bila ideja u glavi da menjaš. Da menjam. Bila su i dva direktna asa, bilo je još i pomere, da je neki naših blokova. Da. I nismo komentarisali tri bloka u prvom setu. Moja.
I onda kažu, čekaj, ne zna Boša da blokira. Čuj. Na celom turniru, ja mislim, čekaj, imamo to 8 komada. Ali u finalu, pa dobro, kad treba... Nije bitno. U finalu kad treba... Pa ona meni namješta da ja izblokiram. Da. Ona postavi i onda ja blokiram. Ona stavi gdje treba. Pa normalno, pa ja sam tu dala. Tako je, tako je. To je to što mi radimo svi jedna za drugu. Bila je taktika, pretpostavljam, za ovu Rozamariju, paralela se zatvara, jel? Jeste, da. Mislim, nekako je ona i pogađala moje ruke, da se razumemo, da ne bude... Dobro, svaka je učar. Da, ali jeste bila to taktika i bila je taktika na nju i da serviramo, pa je posle on i menjao za Robertu u drugom setu, znam da je... Da je stavio ovu broj 5, ne mogu da se sjeti kako se... Darović ova. Da, Darović. Prisilo. Tako da, ne znam, nekako smo i taktički ispoštovale sve i to je to. Vodimo 2-0, on promeni pola postave, dva korektora u terenu tamo. Ali nismo pogađali, krili su ovu tajnaru. Jesu, dobro su je baš krili. Dobro su je krili. Gabi i Libero isto se borili po primaše koliko su mogli, naravno. Jesu, jesu. Pa dobar meš su imale obe, mislim, i na prijem i... Ali jednostavno, onako, dva korektora možda nije znao više šta da radi s nama, pa... I ono što je meni bilo fascinantno, nijednog trenutka, vi znate da vi dobijate tu utakmicu u glavama, verovatno, ali nijednog trenutka niste ono pomislili, e, gotovo, dobile smo, nego igrate do 25. poena. To je meni bilo fascinantno, nije bilo nikakvog opuštanja u tom trećem setu, možda su one u dva navrata tri imali neki break poen, ali stvarno smo odigrali, opet, čudesno. Nema kraja dok ne padne posljednje. Dominacija u trećem setu. Ali to je lepo, to što mi imamo. Znali smo kroz ovaj turnir da nekako nam trebaju te završnice. Fale nam te završnice. Nekako uvek kad smo na 23 poena, pa protivnik krene da nas stiže. I onda ja mislim da se mi onako koncentrisali dok ne padne 25. nismo ga dobili. Da ste kroz ovaj turnir, da kažemo, ste sazrele. Da vam se ne ponavi ona Poljska, da nešto igramo do posljednje. Ne pomišljate da je kraj. Jeste, jeste. Poslednja lopta pada, a meni deluje kao da biste vi još da igrate u finalu. Mi smo baš sačekali onako da padne skroz, da stapne još jednom, pa da se poradujemo. Osećaj, bio je takav pre 4 godine, verovatno, ali verovatno opet ja neponovljiv. Da, neponovljiv osećaj. Meni je bilo mnogo emotivno i nekako sam, suze su mi krenule od radosti i od svega i od toga što smo opet dokazale da smo vrijedne toga. I kroz cijel turnir smo toliko verovale jedna u drugu i toliko timski igrale da je ovo stvarno nagrada koju smo zaslužile. Bilo je stvarno neverovatno i posle neka mala proslava u hotelu gdje smo mi devojke se okupile i onaj aerodrom i dolazak ovdje. Stvarno je prelepo i ne postoji lepši osjećaj nego kad si... A i od prve utakmice pričamo kako Regi umora, onda ne samo zlato. Jeste, da, kako Reli nosimo zlato. Njenom sinu Reli. Naravno. Da. Tako da. Koliko je značilo ovoj generaciji ona 2017? Tebe pitam, zato što je tada Boša isto bila u ulozi prvog dizača. Tada praktično, ja sam brojao to, samo 4 igračice smo promenili iz te ekipe koja je igrala 2017. Srednjake, Stefanu i Rašu, Lejlu i ko beše četvrti, setit ću se, Tijanu Malešević. Da. Dakle, 10 igračica je bilo i 2017. kad se osvojila evropska titula. Mislim, ajde sad, da ne vraćam priču, ogromno poverenje jednih u druge, to je nešto što je preduslov za uspeh. Nema šta, ova ekipa može još mnogo, Boša da nam ostane tu do Pariza. Joj, nagovaram je, veruj mi, pričam i sa njom i sa Lukom. Smišljam taktiku kako da je nagovorim da ostane još, nadam, ne znam, to je naravno njeno, ima i privatan život i sve, tako da na njoj. Možda me i prevare, jel? Možda me i prevare, da.
Pa dobro, samo da smo zdravi i polako vidjet ćemo. O tom potom, ima vremena. Ja ovdje ću, dajde još samo onaj posljednji detalj, verujem da ćemo ovaj prvi deo studija završiti s tim. Himna, ponovo, puno glasa, Jođo, čuva si se dobro. Ili ja sam? Pa to je meni najlepše nešto kad se srpska himna čuje na kraju nekog takmičenja, pogotovo kad je moja ekipa peva, kad je ja pevam, najviše volim da sve čuje Bože pravde. Nema šta da se doda. Nema, da, to je neverovatan osjećaj, stvarno. Meni je to neverovatan osjećaj kada gledam neke naše sportiste koji osvajaju pa pevaju himnu, to je uvek se naježiš i uvek je nešto najlepše što možeš da doživiš kao sportista. Devojke, s moje strane, lično puno vam hvala. Opet ste i mene obradovale, Boga mi proslavile izgleda, otko znam. Hvala u ime sport kluba, uživali smo prateći vas od prvog do posljednjeg meča. Hvala, verujem da će mi dozvoliti i naša nacija da vam se zahvalim u njihovo ime. I Boša, ajde bar do Pariza, a za Jođu znam da će ono da traje, što kažu, Bože zdravlja. Poštovani gledaoci, u drugom delu ovog studija gledat ćete i još nešto, i čućete još neke zanimljive stvari koje su se događale na ovom svjetskom prvenstvu kada je naša reprezentacija u pitanju. Devojke će razgovarati sa kolegom Nikolom Jančićem, a sada ćemo pogledati i one najlepše detalje iz finala i čućemo zajedno i himnu Bože pravde sa ceremonije proglašenja pobednika. Prijatno. I još jedan poen, dame i gospodo. Servira Katarina Lazović na Roza Mariju, Racke. Prolazi na Vana Karol, idemo dalje, 24-17. Druga meč lopta za drugu svjetsku titulu. U zastupnu svjetsku titulu. Roberta Racke. Servis na Katarinu Lazović. Tijana, to je to! Ne gubi se, dame i gospodo, u crvenim dresovima kada igraju odbojkašice Srbije, dvostruke svjetske šampionke. Na kolenima je veliki Brazil, Srbija je odbranila svjetsku titulu, 3-0 u finalu. Da li je ko očekivao neko drugačiji rezultat od ovog? To su naše zlatne devojke. Pa da, Brazil ima 12 bodova prednosti, ali ova pobjeda ovih zlatnih devojaka vodi Srbiju na prvo mjesto svjetske rang liste. Ovacije, naravno, odbojkašicama Srbije. 12-12.
Završili smo onaj prvi deo studija posvećen analizi svetskog prvenstva, a sada ćemo u narednih nekoliko minuta pomenuti neke priče iza kulisa sa devojkama. Bio sam tamo, eto, 26 dana, živeo sa njima i upoznao ih iz jednog drugog ugla. Sada ćemo probati, eto, malo da vam približimo i neke detalje kojim su malo manje poznati devojke. Ja bih krenuo od finala, dakle, ajde, i završili smo sa finalom. Jedan zanimljiv detalj, prvo, ajde, došlo je do promene selektora. Koliko znam, Zoran Terzić nikada nije ulazio u slačionicu pre utakmice da održi govor i da vam možda da neke poslednje instrukcije. Dolaskom selektora Santarelija se to promenilo. Jeste, da. Istina da Terza nikada nije ulazio u slačionicu. Santarelli to radi pred svaku utakmicu i to su neke priče vezane za taktiku, kaže nam koja postava počinje i to je to, ništa onako, neki motivacioni govor ponekad kada je to potrebno, tako da te stvari se jesu promenile. E, ovoga puta pred finale selektor je napravio dogovor još na početku turnira sa fizioterapeutom Darkom Stamatovićem da ukoliko uđete u finale, on će držati govor u slačionici i to se dogodilo. Pa, ja sam čuo sa njegove strane kako je to izgledalo, da je bilo emotivno, ali objasnite, eto, ne morate baš da pričate šta vam je tačno rekao, ali da li vam se i to motivisalo, kako ste reagovali na taj njegov govor? Pa, mi smo, da li nam kaže, evo sad će da uđe neko da vam održi govor, i sad, pošto je tu bila i Jelena Blagojević, ona nas je pratila baš dosta, da će ona da kaže nešto. I ulazi Dare, kreće govor, mi svi u šoku, krećemo da plaču. Mi su svi krenuli da plačemo, on je rekao samo deo koji se sveti, vi igrate za Srbiju, vi od maja smo ovde, igrate za svoje majke, za svoje, i mi suza stiže, ali nas je motivisao, jeste stvarno. Probudio je tu emociju u nama. Da, bilo je jako emotivno i nekako je ono i onaj pozdrav kad je završio govor i kad smo se mi skupili tu oko tog nekog stola ili ne znam ni šta je. To je isto bilo neverovatno. To je bio možda najglasniji i najjači pozdrav na prvenstvu. Obećao sam sebi pre svega da moramo da spomenemo i Dareta i Vanju Bankovića. Prosto to su pa ljudi iz senke široj javnosti gde ljudi možda i ne znaju kolika je zapravo njihova uloga. Eto, ajde da krenemo od Darka. On sam radi, jedini je fizioterapeut i jednu rečenicu mi je rekao još u Ankari, gde god da igramo, meni je džabe, ja vidim samo sobu tog hotela. Dakle, on prosto radi sa vama non stop i eto, stigne malo da odmori. Kolika je njegova ta uloga, dakle, posle utakmice, treninga, pre utakmice, pre treninga, konstantne masaže, terapije? Zaista, to je nešto što ljudi ne mogu ni da shvate koliko je značajno imati dobrog fizija i koji je posvećen maksimalno onako vama i uspehu. Da, Darko je prvenstveno sjajan čovek i to što si rekao, nama posvećen 200%. Ja znam da on čak požuri da večera da bi stigao u sobu da nas sve nekako raspodeli, da može svako i da se posveti. Tako da puno nam znači, on apsolutno jeste nekako, nije u prvom planu, ali je jako značajan za našu reprezentaciju. On nas popravlja. Popravlja nas, da. Da, sjajan detalj, on stvarno požuri, eto, sedi sa nama za stolom i uvek požuri kao moram, eto, najavila se Boša i zaista nevjerojatno. A što se tiče Vladimira, Vanje Banković, on je najduže u reprezentaciji od 2006. I opet, evo, pričamo o toj utakmici Poljska pa Amerika. Vi ste izgledale u tom polufinalu kao da niste igrale 16-17 sati ranije. Sigurno ima i do te pripreme, koliko god Vanja, sigurno bio i vama nekada i naporan, pogotovo tokom onih bazičnih priprema na Kopaoniku. Jednostavno, izgledale ste odlično fizički na ovom turniru. Ajde. Pa jeste, on je zaslužan za našu tu spremu.
jeste da dok traju te pripreme, mi ga ne volimo, naravno, znači je navoda, zato što nas, mislim, treniramo jako, baš jako. Ali ceo ovaj rezultat je zahvaljujući njemu. Jednostavno, kao što si rekao, četvrtfinale, posle onakvog četvrtfinala mi smo bile spremne da igramo polufinale. Ja se samo sjećam trenutka kad sam ga na Koponiku još pitala, Vanja, kad ću ja biti bolje? I on mi je rekao, ne brini ništa, doći će sve. Jer stvarno su to bile teške pripreme i onako bazične, u smislu da smo i velike kilaže u teretani dizali. I nekako to na treningu od bojkaškom nije ličilo ni na šta. Ja sam kao bila, Vanja, kad će ovo da dođe? Ali prosto on ima jako puno iskustva, dugo je u toj reprezentaciji. I stvarno sjajno radi svoj posao i apsolutno je njegova velika zasluga za ovo zlato. Spomenuli smo njegovo iskustvo, ne znam da li ste vi pre utakmice pričali sa njim i Daretom. Oni su imali teoriju baziranu na tom iskustvu, pa i nekoj nauci, da ste vi imale dva dana odmora i trećeg dana igrale utakmicu, a Brazilke su imale dan odmora i drugi dan. Obično je taj drugi dan, dan kada su najteže noge posle nekih teških mečeva, a trećeg dana to dođe na svoje, pa oni nisu imali neku dilemu ko će da pobedi i sa te strane. I zaista, i vi ste, čini mi se, odradile bolji trening na dan utakmice nego veče pre. To iz mog nekog uga. Jeste. Meni je to Dare baš rekao posle treninga večernjeg. I ja sam to počela da osjećam posle 30. negde. Ali stvarno, ja sam i kroz zvezdu to osjećala, da dan posle utakmice sam apsolutno okej. Tačno bi mogla i da treniram. Ali zato dva dana posle utakmice je raspad. I baš smo o tome komentarisali i pričali tokom terapije kod Dareta. I onda on je baš onako bio siguran da sve se namešta da mi osvojimo opet ovo zlato. Da. I bi upravo. Dare uvek dobro prognozira. Uvek. Ta soba kod Areta je neka vrsta ispovedonice. Ne tražim naravno da pričate, ali i tu nekako i vama možda prija da sedne. Pogotovo što si rekla, on je zaista sjajna osoba i nekako i vama možda prija da se malo ispričate sa njim. Pa jeste, odem na terapiju i onda svaki taj stresni moment, ima ih dosta. I kroz pripreme, ceo taj naš 6 meseci smo zajedno, da se ispričaš sa nekim drugim, da to nije, to je cimerka, saigračica, jednostavno s nekim drugim da se ispričaš, da izbaciš sve iz sebe i da čuješ neki možda drugi savjet, neki drugi komentar, ali da, on je, njegova soba je uvijek bila ispovedonica. Spomenula si cimerku, vas dve ste bile cimerke. Pa čuo sam se vodila neke ljude borbe u jambu pre svega. Koja je bila uspešnija? Da. Pa sad više ni ne znamo, ne brojimo. Ali mi smo, Jođa pre nije igrala jamb. I ja sam ponela tako kockice i papiriće da eto, se zanimamo na Koponik. I onda Jođa se dopalo. I bukvalno smo svaki dan, bar po jednu partiju jamba. Kad ne stignemo, onda ostavimo, pa kao završit ćemo uveče posle treninga ovu partiju. Tako da smo se baš izigrale lepo i to nam je bilo nekako ono, da se opustimo. A Jovana, kako inače provodite slobodno vreme, pored jamba i odmora naravno, koje još aktivnosti imate? Nekada imamo periode. Nekada čitamo non stop, a nekada smo na telefonima, idemo, kako se zove, napolje, nekada prošetamo. Mislim, generalno nismo imali dosta vremena da izlazimo, a i bile smo umorni da se šetamo, ne znam ti ja, tako da smo se posvećivali našem jambu i čitanju najviše, te dve stvari. A koja je devika možda zadužena za atmosferu u ekipi, za muziku? Znamo da Bojana Milenković nosi zvučnik, ali kako se vama to čini? I izbor muzike, pa i sve to? To je definitivno Bokiša. Ona je, to se, ja mislim, zna, ona otkad je reprezentacija, je zadužena za muziku, za zvučnik, za atmosferu u ekipi. Sad tu je izbor muzike ogroman. Svako od nas voli nešto drugo možda, ili ne možemo se složiti u svemu, ali
ona zna ove sve nove pesme koje su popularne i ovaj, pušta nam to, mi tako uz nju učimo te pesme, ispuni nam ponekad i neku želju, tako da apsolutno sve funkcioniše kako treba. Ajde sada moram da vratim priču na neke, pa neću reći teže teme, ali svetsko prvenstvo nije održano na najvišem nivou, nije organizovano na najvišem nivou. Ja sam dosta pričao u studijskim emisijama, niti smo vas opterećivali tim pričama zvanično, ali evo sada možemo prokomentarišemo. Na početku bilo je dosta vožnja autobusom, eto ti si imala i problem s leđima, kratko, da li je od autobusa ili možda hladne sale, ali opet to su dva faktora koja su nezamisliva na ovom nivou takmičenja. Kako vam se čini generalno ta organizacija, ajde, u Holandiji i Poljskoj? Da, pa jeste veliki problem bio u Holandiji zato što smo bili na sat vremena, možda i više od sale udaljeni. Onda te slačionice su bili kao oni neki onako kontejneri, mislim, nije bilo u sklopu hale i to je bio problem jer je bilo hladno, ti treba ipak da izađeš i mokar i u šorcu na teren. Ali, u suštini, tako je kako je. Mislim, možda je nas potkačilo da je to nekako za nas bilo, da smo najgore prošli, ako mogu da tako da kažem, ali ali eto, zato sad zlato oko vrata. Sad je sve lakše i možemo da pričamo, da, kraju da. Krajeva. Ajde, samo i taj famozni hotel u Katovicama i pisali smo ovde i pričali o njemu. Napustile su ga Amerikanke i Turkinje, ja se šalio, najjači samo ostaju, tako je ispalo na kraju. Zaista onako više liči na motel nego na hotel, ali donele ste odluku ipak da ostanete, da vam fokus bude na terenu. Nema veze, preselit ćemo se ponovo svakako za 2-3 dana, ali zaista onako, blago rečeno, hotel nedostojan jednog ovakvog takmičenja. Pa jeste, istina, mi kad smo stigli u hotel, zaista smo bile iznenađene šta nas je dočekalo. Odmah naš savez je rekao da možemo da menjamo hotel ako želimo. Popričale smo međusobno i hotel je trebao da se menja sutradan, da preko sutra igramo utakmicu. Onda smo se dogovorile međusobno da nam je fokus, dosta nam je putovanja, pakovanja, autobusa, ostajemo na dve noći u tom hotelu, ništa nam neće faliti, a možemo da se koncentrišemo lepo na četvrtfinale gde nam je to najbitnija utakmica. Tako da smo jednoglasno odlučili. Da. Kad je rečeno da postoji mogućnost da se menja hotel, bukvalno je svaka od nas pitala je li bliže sali. Istina. A onda to nije bila neka razlika i onda smo odlučile upravo ovo da je najbolje da ostanemo tu gde jesmo. U suštini u tom hotelu je hrana bila možda bolja nego u prethodnom, tako da nam je i to negde značilo i bilo okej, tako da to je bila odluka na kraju i eto. Morali ste da uđete samo u finale da biste dobile prave uslove, jer eto, i po mom mišljenju najbitnije je da je sala blizu. Evo u Apeldornu zaista 5 minuta vožnje i konačno hotel prema svim standardima, da kažem. Da, jeste, fenomenalan hotel, pa to smo već prokomentarisali, da nismo znali da se ponašamo, ali baš onako pravi uslovi za ekipu koja igra finale svetskog prvenstva. Odmorile smo se, imale smo ta dva dana do utakmice, odmorile smo se, naspavale, spremile se apsolutno maksimalno za finale i odigrale utakmicu onako kako smo odigrale. Zlato je tu, za kraj, eto, još jedno neke impresije sa balkona tog čuvenog, nije vam prvi put, ni jednoj ni drugoj, ali nekako čini mi se i ovaj put da je bilo i dosta publike i osetila se neka energija posebna, možda eto i nekim drugim sportovima ovog leta nije prošlo prema očekivanjima, mnogi su se šalili da ste vi poslednja nada pre prvenstva da donesete zlato, zaista za te momente se živi, je li tako? Pa jest, mislim, za taj balkon se živi, to meni svaki put je
Boša je rekla ranije, svaki put je kao prvi put da izlazi. To nikad ne može da dosadi kao je kao Balkone. To je nešto najlepše pred svojim narodom da se pozdraviš i zajedno da proslavite. Jer mi na kraju igramo za Srbiju, za njih igramo i to oni su prvi pa onda mi. To je zanimljivo posle neke utakmice, sad ću reći to. Ili ne mogu da se setim u kom tačnom trenutku, ali legli smo da spavamo i onako pričamo, komentarišemo i Jođo mene pita, jesi mislila šta ćeš kaš na balkonu? Ja rekao, ma kakva priča na balkonu, pa neću ja pričati to samo. I ona kao, pa dobro, okej, okay, okrile se i legli. Ja bi se mogla da zaspim razmišljajući o tome šta ću reći na balkonu. Tako da stvarno nam je to nekako bitno i mnogo je lep osjećaj popeti se gore i proslaviti sa Srbijom i mnogo nam znači i podrška i ljubav koju dobijamo i stvarno i sve te poruke ne stignemo možda da odgovorimo na sve, ali svakako hvala svima koji su uz nas. Velike hvala vama na ovom razgovoru, hvala što ste nam donijeli mnogo radosti i ovoga puta. Iz mog ličnog ugla veliko hvala na dobroj saradnji koju smo imali. Meni je zaista najiskrenije bila i čast i privilegija i uživanje da budem sa vama, eto, 20 i kusur dana. I zaista drago mi je da sam vas video i upoznao iz nekog drugog ugla i sada i razumem zašto ste šampionke i zašto ste i zaslužile na kraju krajeva sve te uspehe koje imate. Hvala i tebi, bilo nam je super s tobom i do godine isto. Ne menja se ništa ovo. Može da, evo čuje direktor. Uživo u emisiji. Poštovani gledalci, nadam se da ste i vi uživali u ovom razgovoru sa zlatnim odbojkašicama Bojanom Drčom i Jovanom Stevanović. Sport klub je eto direktno prenosio svih 100 utakmica ovogodišnjeg svetskog prvenstva, mnogo studijskih emisija, ekskluzivnih intervjua. Sve ste to mogli da pratite na našim kanalima, a pratit ćete i u godinama koje dolaze ove sve uspehe naših zlatnih odbojkašica. Ostanite u sport klub i prijatno.